dnevni horoskop za 1. septembar 2023. Ovan, u prvoj polovini dana svaki posao treba započeti sa posebnim oprezom. Nažalost, ne mogu se isključiti neprijatna iznenađenja i greške za čije ispravljanje će biti potrebno dosta vremena. Pronalaženje zajedničkog jezika sa drugima može biti teže nego obično, ponekad te niko ne sluša. Situacija se postepeno menja na bolje, a svakim časom sve je više razloga za optimizam. Druga polovina dana je pogodna za razgovore o raznim pitanjima. Ako niste dobro upućeni u nešto, neće biti teško doći do potrebnih informacija, a iz toga ćete moći da izvučete prave zaključke. Posao. U prvoj polovini dana budite spremni na prepreke u poslovnim kontaktima. Može doći do kašnjenja i grešaka prilikom potpisivanja poslovnih papira. Zvezde će negativno uticati na vašu poslovnu reputaciju i posao uopšte. Ako je moguće, pokušajte da nađete vremena za opuštanje danas, bit će bolje. Uzmi slobodan dan. Danas se ne treba baviti poslovima, oni vam ne idu u prilog. Zdravlje. Dan stresa na nervni sistem. Događaji koji se brzo menjaju izazvaće paniku. Mentalni stres će značajno smanjiti vaše opšte blagostanje, a onova divlja mašta će vas podstaći da preduzmete odlučnu akciju. Ljubav. Ovog dana ćete morati da odlučite šta vam je važnije, lični život ili izgledi za zaradu. Od ove odluke zavisit će gde usmerite svoje snage. Zvezde savjetuju samcima ovnu da se ne igraju vatrom. Pokušaj da se zarobi porodična osoba može završiti neuspehom. Vik. Bolje je ništa ne odlagati za kasnije jer je prva polovina dana mnogo uspešnija od druge. Otvara zanimljive mogućnosti koje bi bilo šteta propustiti. Stari poznanici koji dobro poznaju vaše prednosti daju korisne savete. U popodnevnim satima mogući su nesporazumi, nesuglasice sa drugima, poneki neprijatni razgovori. Šta god da se desi, održavate ravnotežu i ne podležete provokacijama. Ovo vam pomaže da ostavite dobar utisak na ljude koji su vas ranije podcenjivali. Posao. Danas ćete brzo poboljšati svoj nivo veštine. Vi majstorski delite svoje znanje i iskustvo, poslovna partnerstva su savršeno aktivirana. Zahvaljujući obostrano korisnim sporazumima, moći ćete da proširite svoja partnerstva. Druga polovina dana obećava vam borbu i prepreke. Zdravlje. Želje da zaradite više prevazilazi vaše fizičke mogućnosti. Ne možete tako zlostavljati svoje telo. Skloni ste da pojedete uzbudljive situacije, a to može da dovede do banalne gojaznosti, što će se veoma negativno odraziti na vaše opšte stanje. Naravno, vi ste najotporniji od svih znakova zodijaka, ali čak i veliki bik može imati koristi od opuštenja ponekad. Ljubav. Moguće je da ćete ovog dana odnos sa voljenom osobom sagledati na nov način iz neočekivanog ugla. Najverovatnije, ovaj pogled će se razlikovati od vašeg uobičajenog, ali će vam omogućiti da vidite mogućnosti vašeg sindikata. Samac bik će odlučiti da li će nastaviti svoje novo poznanstvo ili ne. Blizanci, povoljan dan, to ide sasvim mirno i vi ste srećni zbog toga, ne morate nikuda da žurite, možete da sledite ranije napravljeni plan, oživite ono što je davno planirano. Često je znanje stečeno u prošlosti korisno. Ne pravite ozbiljne greške, a manje greške se brzo ispravljaju. Dan donosi odgovore na mnoga pitanja koja su vas mučila ranije. Dvosmislene situacije iz prošlosti postaju jasnije i postaje jasno zašto su se događaji razvijali onako kako su se razvijali, a ne drugačije. Biće prilike da se pomirite sa onima sa kojima ste bili u svađi. Posao. Bićete zavisni od trenutnih okolnosti. Ovo može biti povezano sa izvorima informacija, pa čak i vremenom. Posebno ćete pokazivati interesovanje za glasine i tračeve, posebno ako su razgovori materijalne prirode. Neke informacije će vam zaista biti od koristi jer će vam reći pravi način za rešavanje važnih financijskih pitanja. Zdravlje. Dajte sebi dan pozitivnih emocija. Ružičasta percepcija stvarnosti povećat će samopoštovanje. Dobro raspoloženje ne samo da će odagnati sumorne misli, već će i vratiti opšte blagostanje tela. U slobodno vreme vežbajte ples kod kuće ili se prepustite opuštajućoj masaži.
kreativno razvijena priroda blizanaca uporno zahteva načine da ostvare svoj potencijal. Ljubav, možda vam se čini da se vaša strast prema vama ohladila i da vas čekaju teška vremena. Ipak, imate zašto da se borite. Pokažite razumevanje i strpljenje i uskoro će sunce ponovo zasijati. Zvezde upozoravaju usamljene blizance da ne donose ishitrene odluke. Rak. Dan počinje prilično naporno. 1000 stvari zahtevaju pažnju. Želite da se fokusirate na jednu stvar, ali okolnosti to ne dozvoljavaju. Morate da imate mnogo stvari u glavi, zapamtite šta su drugi rekli i brzo prelazite sa jednog zadatka na drugi. Malo je verovatno da bi neko mogao sve ovo da podnese bolje od vas. Druga polovina dana neće biti toliko stresna. To vam daje priliku da se opustite i dobro provedete, razgovarate sa ljudima koji vam se sviđaju. Moguće su prijatna iznenađenja, uključujući i romantična. Posao, dan je pun zanimljivih i originalnih ideja u profesionalnom smislu, ali se u isto vrijeme neće ostvariti sve što želite. Iako postoje svi preduslovi za to, otvara vam se nova perspektiva. Ali može se ispostaviti da vam neke životne okolnosti neće dozvoliti da ostvarite svoje planove. Zdravlje, zašto se mučiti beskorisnim i praznim iskustvima? Vreme je vaš saveznik. Naučite da reagujete mirno na događaje koji se dešavaju oko vas. Ravnomerno rasporedite periode odmora i aktivnog rada. Ljubav, rakovi mogu biti u iskušenju da poveruju u tračeve. Zaustaviti, nema potrebe da krivite svoju značajnu drugu osobu. Zvezde sugerišu da prvo morate pažljivo proveriti informacije, inače rizikujete da izgubite ljubav. Ako ste i dalje slobodni, nemojte ostati kod kuće. Lav, dan je pun iznenađenja. Mogući su neki neočekivani događaji i neplanirani sastanci. Oni mogu ometati vaše planove. Moguće je da ćete morati da odložite za kasnije nešto što ste dugo želeli da uradite. Ali sve ovo vas ne uznemirava, jer znate, situacija se uskoro može promeniti na bolje. Mogu se pojaviti sjajne ideje u vezi sa poslom, učenjem ili poslom. Možda ćete danas shvatiti šta biste zaista želeli da radite, čemu ste spremni da posvetite sve svoje vreme. Posao, imat ćete neverovatan vrhunac aktivnosti tokom dana. Ali većinu svojih zadataka i važnih događaja rasporedite na početku dana. Ako iznenada morate da pokrenete sopstvene inicijative, onda pokažite hrabrost. Prva polovina dana ostaće upamćena po svetlim i brzim trenucima. Zdravlje. Danas je dan promjene za lava. Svetli predstavnici znaka su veoma upečatljive prirode. Njihova unutrašnja iskustva potkopavaju zdravlje članova kraljevske porodice, što utiče na njihov izgled. Vaša koža posebno pati. Danas imate puno slobodnog vremena, posvetite ga sebi. Bilo bi dobro da se prijavite za jednu sesiju u vanji. Odjednom će ti se svideti. Nova slika menja ne samo izgled, već i samosvest. Ljubav, na ovaj dan zvezde savjetuju lavove da pokušaju da ulože sve napore kako bi ugodili i zabavili predmet vaše strasti. Ako uspete, onda će vaša ljubav zasijati novim bojama. Zvezde upozoravaju usamljene lavove da ne ponavljaju greške iz prošlosti. Devica, sve najvažnije stvari treba isplanirati za prvu polovinu dana, ovo je vreme koje će biti posebno povoljno i plodno. Problemi koji su vas ranije proganjali bit će uspješno rešeni. Mnoge device će uspješno obaviti zadatke na koje su uložile mnogo truda. Kasnije će uslediti period neslaganja i kontroverzi. Biće teže ostati miran, možete brzopleto reći ili učiniti nešto zbog čega ćete se uskoro pokajati. Pokušajte da budete strpljivi sa onima koji su vam posebno dragi. U vašoj je moći da izbjegnete ozbiljne sukobe, da održite mir i međusobno razumevanje. Posao, danas ćete pokazati svoju radoznalost, vaša intuicija će se povećati. Samo neće svi predstavnici ovog znaka moći da izraze svoje misli. Neki će biti stidljivi i nesigurni. Ali ne treba da očajavate što vam malo nedostaje hrabrosti. Ako se planiraju jednostavne stvari, onda ih rešite u prvoj polovini dana. Zdravlje. Predstavnike znaka odlikuje loše zdravlje i melanholično raspoloženje.
Stalni recidivi hroničnih bolesti izbacuju vas iz uobičajene životne kolotečine. Dobar dug san i lagani večernji odmor sa porodicom pravi su lek za devičin povećan umor danas. Ljubav. Pokušajte da ne obećavate srodnoj duši ovog dana, posebno u pogledu budućih izgleda. Možda ih pogrešno procenjujete i nesvesno dovodite u zabludu svoju strast. Device u potrazi za ljubavlju ne bi trebalo da vuku energične akcije. Vaga. Dan se ne može nazvati potpuno bezoblačnim, ali uticaj pozitivnih trendova i dalje preovladava, a to je primetno u svim oblastima života. Sreća ti se često osmehuje, bit će šanse da ostvarite ono što ste davno planirali. Ljudi koji su vas ranije podcenjivali shvatit će da su pogrešili. Odnosi sa drugima primetno se menjaju na bolje. Stare tuge i svađe ostaju u prošlosti. Intuicija vam nepogrešivo govori kome možete verovati i sa kim treba da budete na oprezu. Verovatne su neočekivane posete kojima ćete se veoma obradovati. Posao, prva polovina dana ostaće upamćena po finansijskom uspehu, rastu prihoda. Nećete zavisiti od finansijskih obaveza. Pozajmice, mikrokrediti, kreditne kartice, optimizacija duga će biti uspešna. Dobro ćete se slagati sa ljudima, a posebno sa kolegama na poslu. Zdravlje. Danas vas zdravlje neće izneveriti. Međutim, to nije razlog da posao nosite kući ili radite prekovremeno. Posao neće otići nikuda, ali psihički stres i hronični nedostatak sna će uticati na zdravlje u budućnosti. Ljubav. Danas zvezde savjetuju vagama da se uzdrže od grubosti u rečima i delima. Ovo će zakomplikovati nesporazum sa vašom voljenom osobom. Usamljenim vagama danas je važno da se odupru toku događaja, inače će vas odvesti na pogrešno mesto i kasnije će biti teško sve popraviti. Škorpija, ne žurite. Dan može početi prilično loše, posebno za one koji su navikli da brzo stignu na svoje. Sada će vam trebati strpljenje. Ne žurite sa stvarima, sačekajte pravi trenutak pre nego što preduzmete akciju. Tada vaši napori neće biti uzaludni. Druga polovina dana je povoljna za komunikaciju. Svi sastanci prolaze dobro, uključujući i neplanirane. Dobro se slažete sa ljudima, čak i sa onima koji obično nerado stupaju u kontakt i pokušavaju da izbegnu duge razgovore. Moguće su romantična iznenađenja. Posao. U karijeri ćete postići uspjeh koji želite jer ćete pokazati svoju energiju i samopouzdanje. Popodne će se desiti neočekivane promjene koje će vas primorati da promijenite svoje planove. Zdravlje. Danas će od vas biti potrebno da mobilišete svoje energetske snage munjevitom brzinom. Do večeri ćete biti psihički i fizički iscrpljeni. Ali pošto je dan ekonomski uspješan, rezultati vaših investicija će vas zadovoljiti. Aktivni sportovi i pravilno izbalansirana ishrana će vam pomoći da obnovite energetski balans. Ljubav. Škorpije rizikuju da ozbiljno i trajno pokvare odnose voljenom osobom. Zato je najbolji moto dana, dva put meri, jednom seci. Slobodne škorpije imaju šansu da postignu reciprocitet, ali za to morate u potpunosti preuzeti inicijativu u svoje ruke. Strelac. Zanimljiv dan. Malo je verovatno da ćete moći da delujete po planu jer će se pojaviti mnogo novih stvari i zadataka. Ne žalite se, sve što morate da uradite, deluje izuzetno uzbudljivo, drago vam je što imate priliku da naučite nešto što može biti korisno. Mnogi strelci će otkriti svoje preduzetničke sposobnosti i sklapati profitabilne poslove. Popodne pruža priliku za ispravljanje starih grešaka. Biće i prilike da se pomirite sa onima sa kojima ste bili u svađi. Od ranijih nesuglasica sa voljenima neće ostati ni traga. Posao. Vaša aktivnost danas nema premca, pa ćete se sjajno nositi sa svojim profesionalnim obavezama. Pokušajte da budete ljubazniji sa svojim kolegama jer ne mogu svi da rade vašim brzim tempom. Zdravlje. Neozbiljnost predstavnika znaka primorava ih da uvek deluju na štetu svog zdravlja. Glavni uzrok bolesti strelca je ekstremna razdražljivost. Zvezde vam skreću pažnju na vodene sportove. Voda smiruje nerve i tonira umorno telo. Za procedure je pogodna kontrastna kupka sa biljnim dezokcijama ili odlazak u bazen. Ljubav.
strelac može biti neprijatno iznenađen emocionalnom inkontinencijom voljene osobe. Ne bi trebalo da krijete svoje osjećanja. Pokušajte da svojoj strasti dočarate da ste nezadovoljni njenim ponašanjem. Oslobodite strelca, pustite danas da sve ide kao i obično, a vi odvojite vreme za sebe. Jarac. Povoljan dan. Preovladava uticaj pozitivnih trendova, a vi to pokušavate da iskoristite za realizaciju nekih važnih planova, kao i novih ideja koje su se pojavile u posljednje vreme. Biće šanse da uspješno rešite probleme o kojima ste mnogo razmišljali. Nije uvek lako naći zajednički jezik sa drugima. Trudite se da se ponašate što delikatnije i taktičnije, da ne podlegnete provokacijama i da izgladite sve grube ilice. Ali ni to ponekad nije dovoljno da se izbegnu nesuglasice i sporovi. Posao, dan pun izgleda za karijeru. Menadžment će vam ponuditi višu poziciju. Ako ste uvereni da možete da se nosite sa novim obavezama, onda pristanite na ponudu. Biće vam potrebno dovoljno znanja i iskustva da biste dokazali da ste odličan profesionalac. Zdravlje. Razmislite o razvoju uravnotežene dijete za sebe. Negativni životni faktori dugo su potkopavali vaše blagostanje preko prekomjerne masne hrane i banalne lenjosti. Ljubav. Zvezde savjetuju jarčeve da brige oko prolazne svađe sa voljenom osobom zadrže za sebe. Emocionalna bura će se uskoro smiriti i naći ćete pravo rješenje. Ako još niste upoznali svoju srodnu dušu, pokušajte da ne propustite srećnu priliku. Vodolija. Koje god ciljeve da sebi postavite, imajte na umu, malo je verovatno da ćete moći da ih postignete odmah. Događaji se mogu razvijati mnogo sporije nego što biste želeli. Ali nema potrebe da se ozbiljno brinete o ovome, još uvek možete da postignete ono što ste zamislili. Popodne ćete morati da trošite vreme na ne baš zanimljive razgovore i stvari koje vam dosadju. Ipak, sami ćete održavati dobro raspoloženje i podizati ga drugima. Uživat ćete u komunikaciji sa starim prijateljima. Verovatno će sa vama podeliti neke korisne informacije. Posao. Očekuje se teško radno okruženje, ali zahvaljujući svojim komunikacijskim veštinama moći ćete da otklonite sve neslaganja. Drugu polovinu dana pratit će blagi zamor, ali u celini dan će doneti mnogo korisnih stvari. Zdravlje. Sklonost vodolije da se prehladi je veoma visoka. Da biste izbjegli bolest, potrebna su vam umerena aktivna opterećenja, smireno stanje uma i pravilan odmor. Ljubav. Možda vam se čini da je teško biti potpuno iskren sa svojom drugom, ali samo iskren razgovor od srca do srca će vam omogućiti da prevaziđete razlike. Usamljena vodolija, nema potrebe da se raspravljate sa sudbinom. Ako odnosi sa suprotnim polom sada ne funkcionišu, neka bude tako. Ribe. Neće biti lako ostati miran u prvoj polovini dana. Kao da vas oni oko vas namerno provociraju, namerno izbacuju iz ravnoteže. Trudite se da izbegnete nesuglasice i sporove i da sve probleme rešavate mirnim putem, ali to nije uvek moguće. Najbolje je da odložite diskusiju o planovima i ne delite svoje ideje dok ih ne razmislite. Druga polovina dana donosi stvari kojima je lako da se zaista zanesete. Ne propuštate priliku da se izrazite, trudite se da nađete primjenu za svoje znanje, veštine i talente. Posao. Dan je obećavajući jer se očekuju promjene u karijeri. Možda će vam menadžment ponuditi novu poziciju. Ali bit će vam teško da odredite prednosti i nedostatke ove pozicije. Nema potrebe da se donosi ishitrena odluka danas. Na kraju dana očekujte zamke, mogu se pojaviti problematični aspekti situacije. Dovedite sve svoje trenutne poslove u red. Zdravlje. Danas morate pokušati da izbegnete sukobe i moguće mentalno preopterećenje. Također je vredno obratiti pažnju na fizičko zdravlje, moguće su komplikacije starih bolesti. Danas je povećan rizik od povreda. Ovaj dan je dobar za odlazak u salon i razne kupovine. Ljubav. Ako vam na današnji dan vaša voljena osoba obraća manje pažnje nego inače, nemojte se uznemiriti. Uprkos tome što ste zauzeti, sve misli vaše druge polovine su samo o vama. Malo kasnije, vaš partner će vam to definitivno dokazati.
slobodne ribe, tražite kompromis između želje za slobodom i posvećenosti u paru.